Poštovani gledalci, dobrodan i dobrodošli u novo izdanje emisije Širom Srbije na kanalu Srpske naučne televizije. Moj gost danas jeste Nemanja Cvetković, on je predsednik i osnivač udruženja Balkanac, koji je pokrenuo i projekat Zar nije bolje ovako, u kome će učestvovati mladi iz regiona Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Više o ovom projektu danas razgovaram sa Nemanjom. Zdravo, Nemanja. Zdravo, Sara. Reci mi, rekla Sara, si predsednik i osnivač udruženja Balkanac i u okviru tog udruženja jeste i projekat Zar nije bolje ovako? Pa reci mi, kako si došao na ideju prvo za film, a kasnije za osnivanje ovog udruženja? Na ideju sam došao u Parizu, pošto sam tamo jedan period svog života živeo i tamo sam u stvari došao na ideju, pošto znamo koliko predrasude vladaju i koliko mediji i političari utiču na nas. Tako da, a kada sam otišao, na primjer, do Zadra ili u Hrvatsku, ja sam u stvari video da takva situacija vlada i tamo isto i da u stvari oni ne znaju kako je kod nas. Tako da, otprilike ja sam otišao i došao sam na ideju da snimim kratke videoklipove i u tim videoklipovima ja sam u stvari predstavio tu ideju o dokumentarnom filmu. Postavio na studentske stranice u Sarajevu i u Zagrebu i onda je sve to tako krenulo, ljudi su krenuli da se javljaju, naravno bilo je svakakvi komentari ovakvih i onakvih, to nas nije poljuljalo i nastavili smo sa tim, okupili smo jedan broj mladih ljudi i krenuli u realizaciju tog projekta Zar nije bolje ovako između Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Ideja samog filma je u stvari da prikažemo realnost današnje omladine onako kako zapravo jeste, znači bez ulepšavanja, da li postoje te predrasude i ako postoje mi ih rušimo, jer u stvari najbitnije biti čovek u svemu ovome. Znači da predstavimo naše gradove, našu kulturu, iako je slična, donekle i različita, i da pokažemo da ja kao Srbin ili Lea kao Hrvatica može da dođe kod nas i mi da odemo tamo i da se lepo provedemo. Odaziv je veliki, ja sam ponosan na to, jer to je sam pokazatelj da u stvari većina nas želi da se druži i želi da pokaže njihovo ili naše društvo, onako kako jeste. Šta je zanimljivo to da otprilike svi su imali neke predrasude, ali ne zato što su oni to želili, već zato što nas konstantno pumpaju tim stvarima i onda oni robuju tim predrasudama. Bilo je negativnih komentara. Mi smo otprilike emotivno to prihvatali, ali videli smo da nemamo ništa, ne možemo to da promenimo. Ne možemo to da promenimo zato što jednostavno nekim ljudima ne može da se objasni neke stvari. Ja kažem dajte da se bolje da se družimo nego da se mrzimo, jer šta ćemo da postignemo mržnjom? Ništa ovako. Nama je prvenstveno cilj da napreduju naše države, a kasnije i ceo region, zašto bi živjeli u inostranstvu. Iskustva su fantastična, stvarno. Ja sam oduševljen bio u stvari gostoprimljivošću samih ljudi iz Tuzle. Meni su pričali, u stvari ta ekipa iz Tuzle je rekla Nemanja, dođi i vidjet ćeš kako je. Ja sam otišao i vidio sam u stvari da su ljudi stvarno, ako im pružiš poštovanje, da ćeš dobiti poštovanje. Naprimjer, imam jednu anegdotu u jednoj brzoj hrani, fast foodu tamo kod njih. Ja sam ušao i na stubu vidio 50 dinara. Ja otvorim novčanik i vidim imam 20 dinara i ja kao, mogu da ostavim 20 dinara? I oni kao, dakle si ti? Ja kažem, ja sam iz Srbije. Oni su se oduševili ljudi i odmah su krenuli da pričaju kako je bilo pre, kako trebamo da se poštujemo i da je najbitnije to druženje i povezivanje.
između nas. Pošto dokumentarni film snimaćemo otprilike okvirno, imamo Sarajevo, Zagreb, Tuzla, Split, Jagodina i Beograd, ali naravno dokumentarni film je u pitanju, tako da ćemo možda ubaciti neki grad, sve zavisi kako nas put navodi. Znači, nemamo detaljno i baš onako striktno planirano, ali postoje mogućnosti za neki manevar. Mi imamo scenario otprilike kako će taj film da krene. Ja otprilike ne mogu mnogo da vam odam, ali ja odlazim da vidim u stvari kakva je današnja omladina u Sarajevu. Kakva je današnja omladina u Sarajevu, a sam podsticaj tome je, pošto je moj otac služio vojni rok u Sarajevu, to jest u Mostaru u Vinkovcima, i najbolji prijatelj mi je bio Bošnjak i Hrvat. I on ima leksikon u kome pišu jedni od drugima sve najbolje. I šta se desilo nekoliko godina posle toga, nastaje rat. E sad ja u stvari želim da odem i da vidim kakva je današnja omladina u tim gradovima, da li robuju tim predrasudama, naravno kako se tamo živi i sve ostalo. Postoje oni koji nas podržavaju i koji su ponosni na nas, a postoje oni koji definitivno kažu da ne trebamo da se družimo, da će druženje da će dovesti do ponovnog rata, što je sulido. Ali naravno, imaju svoje mišljenje, mi želimo da pokažemo tim filmom i samim projektima da može ovako kako smo mi zamislili, jer u suštini niko se od nas nije znao. Nije znao pre ovoga, eto, upoznali smo se, znači ako priđeš ljudski, dobit ćeš ljudsko s druge strane, i kod nas i kod njih i bilo gde postoje dobri i loši, mi se samo tim vodimo. Najveća podrška je stigla iz Bosne, iz Srbije. U Hrvatskoj je malo drugačija situacija, ali imamo i tamo dosta podrške. Početak snimanja filma planiramo za avgust i septembar mesec. Krajem avgusta ćemo biti u Sarajevu, kasnije u Hrvatskoj i u Beogradu, u Srbiji. Učestvovaće preko 100 mladih iz sve tri države. Premijeru možemo da očekujemo, ja se nadam, do kraja godine. Naravno, ne zavisi sve od nas, dosta toga zavisi od financija, ali mi smo odlučni da to bude do kraja godine. Naravno, vidjet ćemo, ali nadamo se da će biti do tada. Nećemo stati na tom projektu. Mi planiramo da u stvari odradimo takvu jednu klimu da ovaj Balkanac bude svetla tačka mladih ljudi na Balkanu. Sa raznim projektima zbližavanja, sa partnerstvima iz susednih država, kao i proširenje na Makedoniju, Sloveniju i Crnu Goru. Želim da kažem da je svako dobrodošao i da je naš moto je bolje 100 puta se vratiti nego rađevim putem ići. Zanimljiva anegdota se desila kada je ekipa iz Zagreba dolazila do Beograda i sad krenuli su ujutru u 9 sati i ja kažem, ok, tu ste do nekih 12-1, 7 sati uveče, ja kažem, šta se u svojima dešava, nema ih, i dobijam poziv 061 broj, ja se javim i Lea se javlja. E, Nemanja, ja reko, alo, jeste stigli? Kažem, ne, nismo stigli, krepo nam je auto. Dok ja ukapiram što znači krepo, ja kažem, dobro, okej, gde ste? Pa nemam pojma, levo kukuruz, desno kukuruz. Ja reko, kakav kukuruz, čoveče, ono, recite mi. I on kao, tu, evo, pitali smo čoveka, kao 60 km smo od Beograda. Ja kažem, okej, evo, krenuli smo mi, umeđu vremenu nismo ni izašli iz Beograda. Oni su stopirali nekog čoveka koji švercuje paprike iz Leskovca za Dalmaciju, i taj čovjek je pozvao drugog čoveka koji digao ih je sa roštilja, i on je došao po njih, odvezao ih kući, popili su jelen pivo i sve ostalo, i onda su popravili auto i oni su krenuli do Beograda i stigli su u 12 sati uveče. Tako da je to anegdota jedna koja je u stvari obeležila to do sada naše druženje.